U mostarskom naselju Donja Mahala u tišini dane provodi 94-godišnja Nena Fata Gosto. Rijetko ko navraća u Nenin stan. Najčešće je to poštar koji donosi penziju. Na kućnom pragu potpiše ček, uzme, kako kaže, crkavicu i mahne mu s blagim osmijehom. Jedno od životnih pravila glasi da ne možemo birati svoju porodicu. Ona nam je Bogom dana, glavno uporište, najveći oslonac u životu, ili bi tako barem trebalo biti. Kako sad živim? Da. Evako, sinko, živim dan za dan dok ismrt zavrata. Živim sama, imala sam čerku, da se vi zdravo, razbolila se i umrla 99. 19.7. i to nam u Mekliru. A ona je bila medicinska sestra, radno u Zanziru. I razbolila se i... Ja samo odem kad mi treba u prodavcu i vratim se. Nikoga ne zovem da mi ide kupovati. A možete i sad kuhati i brinut se od sebi? Pa ja kuham ono što mi se jede, nisam ja... Što mi se jede, ja to pravim i jedem. Samo od kako sebe znam, sama jer sam nikad lijep nisam jela. Nikad. A zdravi ste? Vlada ga jela bešljebac i dan danas stara kad ga ima. Iako je drugom nogom zakoračila prema stotoj, Nena je sačuvala razboritost. Ko želi da je sasluša, može čuti mnogo korisnih savjeta o Neninim hrabrim danima mladosti, a ona pamti i lijepa i teška vremena. Znate šta je mali? Najprvi su Talijani došli u Mostar. Prvi su u gradu, a zadnje još na Rotimlji gori. Vija, vija, koji su to bili. Ali oni nisu bili pogani. Onda je došlo 10 vojska je bilo u gradu Mostaru. Onda su, a domobrani su najbolji bili su je. Oni nikoga nisu ubijali ni progonali, domobrani se zvali. U njima je bilo i jedni i drugi, oni je... Bile su ustaše. Bile su... Četnici su na Baška. Bile su ustaše. Bila je Crna legija. Bili SS trupe. Švabe same pozdravljeno i to su SS trupe, to su. Ma ne znam, 10 vojska, onakve, ja i se kroz dane, kroz dane, to nisam mi se plašila. Nena Fata sa velikom radošću nastavila je priče iz prošlosti. Dobro me slušaj, mali samo. I ja na Pudaricu, zove se to Pudarica, kad izađe od Miluši na gori. I ono kamenja, onđe ono iđe su ljudi koji su s posla izgrada išću. Ja odgar idem, a oni idu, da. Gdje se to rekao pošli? Ustaše pošle. Ko je rekao, starješina od vas. Kaže, oni najprvi što ide, ja sam. E tu ješ li, rekao. Da ga bih opisirala i odmah ću. Jeste li pošli gori da ubijate nevin narod? Jer čak i malu djecu. Kakvi ste vi, rekao, ljudi? Govorim ti, rekao, istinu, ako ćeš me poslušat, pa se vratio klenci i pošao i vodio svoju vojsku nazad. Ako gori odete, nijedan se neće živ vratiti, ti prvi, pred njima ni ostali. I okrenuo se, kaže, hajdemo momci nazad. Tako sam i svi je prevarila. I ješa strupe, i one ustaše, i one nasrnale, svi su gori polazili. Da su mnogi htjeli čuti kao što nisu, izravno iz Neninih usta bi čuli priču koja najbolje govori o njenoj hrabrosti. I švabe sam i njih. Kaže on fašten, kaže. Ja rekao, niks fašten, strafen nazad, bježi okren si pošao, vodku moj. A tad sam ja bila premlada, mali moj, kad je to bio. Ali ste bili hrabri. Pa bila, nisam plašiva, to je ono. Nema ti ništa gore ako da nešto klepne, a ti se sresne. Što ti to treba? Jok, budi još jasnika. Nena Fata je imala dobre poslove, divnu kćer, no sudbina je htjela da ostane sama. Nije šala 9 decenija života, a nama je veliko zadovoljstvo što smo baš ovoj hrabroj i veseloj starici skratili još jedan vrući mostarski dan i zakoračili u njen dom, jer to već dugo niko nije učinio.